Наш клуб Кьокушинкай Карате клуб Лава участва на 17.10.2015 година на меморијалном турниру Слободан Вучинић у Београду, спортски центар Баница, са 10 такмичара и освоили смо 10 медали. 3 злата, 2 сребра и 5 бронзи. На такмичење учествувало 600 такмичара, од кои у нашем Савезу Кьокушинкай Карате Савезу Србије било около 100 такмичара, 10 клубова, у којем су били такмичари из Босне, такође клубови. Борбе су биле добре, опасне. Симоновичу, ти тренираш овај клуб у Пиротту, какви су утисци из Београда? Da li su prvo naši momci odavde, koliko je bilo, 10 takmičara, da li su bili spremni i kako su se pokazali, da li si kao trener zadovoljan sada kada ste se vratili iz Beograda? Ovako, utisci sa takmičara, bilo je, ekstra je bilo, takmičari su bili spremni koliko sam mogao ih spremiti, pošto su neki treniraju mjesec i po dana. Prilike, ovo je za njih prvo takmičenje i pali su se sa mnogo iskusnim takmičarima. Tako da sam zadovoljen sa svima. Ostavili su srce na tatami, što se kaže, na teren. I sve pohvale za takmičare. Da li nešto predstoji u skorijem periodu? Da li ćete se pojaviti na još nekom takmičenju? Da, naravno. Znači, na svakom sledećem kojem budemo mogli da odemo, pojavit ćemo se. Mislim da je sledeće takmičenje u Bosni za jedno mjesec i po dana, Srbija vs. Bosna. Tako da očekujem dobre rezultate. Već smo krenuli sa pripremama. Tako da želim sreću.